Nalazimo se u pozorištu za decu Teatrilo. Ružica Bojović ispred ove organizacije, slobodno mogu tako reći, danas je naša sagovornica. Ružice, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan i bolje vas našla. Šta možete da nam kažete o Teatrilu? Pa je ovako, pozorište Lutaka Teatrilo, dečije pozorište, postoji od 2010. Ja sam malo namerno promenila glas, ali držim ovu slatku patkicu. Glumite. Vas dve ste u glumi. Malo i da se našalimo. Pa možem. Da, da. Ali, evo prvo da se zahvalim što ste došli, što ste nas posjetili. Zadovoljstvo nam je. Jeste. I volela bi da pozovem i naše drage gledalce da dođu, da dovedu mališane na naš nedeljni repertoar. Svake nedelje u 17 časova imamo neku lepu predstavu, a također imamo i školu glume, pa možemo da krenemo sa časovima, Ivana. Sjajno. E, pa možemo da počnemo i priču odatle. Škola glume namenjena je deci, ili tako? Jeste. Od prvog do četvrtog razreda tu nekako. Već imamo i stariju grupu do osmog, ali vidjet ćemo da li će biti još jedna otvorena grupa od jeseni za stariju decu. Oni su već onako malo stidljivi i teže se otvaraju kad su tinejdžeri, a sa ovom decom koja su nižih školskih uzrasta, pa čak i pred školcima je lijepo sarađivati. Oni su otvoreni za nova saznanja i za nove mogućnosti koje gluma pruža. Je li to znači da je lakše raditi sa malom decom? Kako kome? Kako kome? Ja sam završila i za vaspitačicu i glumicu, pa mogu sa ovim malima, ali ostale kolege baš i ne vole sa malima. Treba imati živace, sve ih naučiti iz početka, ali to je lepo. Kažu da su mališani i mnogo zahtevnije publika nego odrasli, je li to istina? Istina. Evo, pitajte Patku, ona zna. Stvarno? Da. Šta će nam Patkica reći? Patkica je tu da vas nauči da... Nije teže za decu. Da plivate. Ona iz predstave Plivajte sa nama, koja opet postaje aktualna kako nam se bliži lepo vreme, gde na lijep edukativan način učimo decu kako da se oslobode straha od vode i da nauči da plivaju. Ajde mi predstavimo ovu patkicu, sjajnu, ja je sad držim ovako, ona ne može da pomera usta, ima onih koje mogu, kako se ova lutka zove? Ona je kombinovana, to su sad neke novi modeli lutaka, da kažemo, tipova, gde su vođene iz glave i može da se vodi ovako iz repa. Znači, ako nju dignemo, ovako možemo da... Da, i onda ona može da sedne, može da pliva i može da priča, a priča tako što se onda pomera glava. Aha. Razumeš? Divna je. Ja bih da je ponesem kući. Može. Ima tu još lutaka, ali pokazat ćemo vam sve redom jednu po jednu. A sada ćemo pokazati tipove lutaka. E, da vidimo, Ružice, šta se nalazi ovde na stolu? E, ovako, ovaj tip lutaka se zove javajka. I on se pokreće uz pomoć ovih štapova koji se zovu čempuriti. Kako? Čempuriti. Dobro. I ovde u telu lutke imamo također jedan štap koji držimo levom rukom, ko je dešnjak, pokreće čempurite desnom, levom, desnom, ima desna kako ko. Evo da probam ja odmah. Može. Kako se to pokreće? Ovo su lutke iz predstave Jagnje Svetog Save i to je to jagnješce. A, ovako, ili ovako? Jeste. Bravo. I ovako ga držiš dole. Ali ja mogu samo da mašem ruku. Pa dobro, maši publici. Gledalcima. Da. Dobro. Ova lutka se zove? Javajka. Javajka. A u predstavi je devojka. U predstavi je devojka, predstava Sveti Sava. Jagnje Svetog Sava. Jagnje Svetog Sava. Da, evo ga i Sava. To nam je nova predstava. Ove godine je bila premijerno izvedena. U decembru predpremijerno, a baš na Savindan smo bili u Tuzli, u našoj pravoslavnoj eparhiji.
Evo ga, Sava i devojka. Oni mogu da se rukuju. Da, ali to nije ovaj. Nije običaj. Nije. Obično Dobro. Se to ne radi. Imaju pokrete rukama, glavom, može da okrene lijevo desno. I predstava je, kažem, jako našla na lep prijem kod dece, jer govori o strahovima i da se ne, da deca ne trebaju da se plaše, nego da se suoče sa svojim strahovima, kao što se to jagnješce suočilo. I u predstavi također imamo Savu kad je bio mali, gdje prosto možemo dočarati deci da i kad su mali nikad ne znaju šta će biti kad porastu, možda će biti nešto veliko. E sad. E sad ću ja da izvučem lutku, ti ćeš da nam objasniš o kakvoj lutki je reč. Ovdje imamo jednu veliku lutku. Jeste. Da, u veličini čoveka. Tako je. Evo, ja sam uspjela da je uhvatim ovako. On je govorni ginjol. Kako se zove govorni ginjol? Jeste, zove se Dobrica. U njegovu ruku staviš tvoju ruku. Aha, ovako. Jeste, i sada on može da ima pokrete. Samo bitno da... Da su zatvorena usta. Da su zatvorena usta pokretima, lijevo, desno. Ja mislim da najbolje ti da ga držiš. Dobro. Da ga vidimo u prirodnoj veličini. Evo ga. Ćao, drugari! On može i da sedne. Može da se češka po glavi, razmišlja. Ha, baš mu nešto palo na pamet. On bi malo da priča s tobom. I eto. Znači, on je Dobrica iz predstave Jedrenjak u kukuruzu, našeg poznatog pisca za decu Zlatka Vasića. Izdavač je Kreativni centar i ima već 2-3 knjige. Treba da izađe i četvrta, tako da je to jedna jako lepa priča o tome da je ovdje nekad bilo Panonsko more, da se jednostavno kroz nešto opet nauči, a ovaj put je to istorija malo. Dobro. I mačak je isto iz te predstave. Da. Dobro. On se zove Zgubidan. Ovdje imamo Zeka. Još jednu lutku. Da, to je Zeka. Kakva lutka on je u pitanju? Televizijska lutka, pošto smo mi i produkcija za dečije filmove, serije. Također, snimali smo za vrijeme korone, pošto drugačije nismo mogli da stupimo u komunikaciju s našom publikom. Onda su izašle neke serije. On je iz tog nekog serijala Uskršnjeg. Njemu on se animira ovdje kroz glavu. Ovdje ide ruka. Dobro. I onda on može da priča. On se zove Zeka Bole. A ko drži ove ostale? I sad glumi u Uskršnjoj predstavi, pošto je Sav Uskršnji. Pa je to sve? On sad ovdje ima i za jednu ruku držač, i za drugu, i za nogu, da, i za glavu. Kako je to moguće jedan glumac da sve nosi? Jedan glumac, on ima u nogama tegove. Da bi mogao da hoda, realistično da bude, a ovaj, kažem, on ima ovako, može da razgovara, vodi se, to se naravno vežba. Vodi se od dole, mada sad je to nešto što je bilo ranije da se glumci kriju iza paravana, ali sad savremeno doba, savremeni, da kažem, klinci, pa oni već znaju da smo to mi iza i nema potrebe da se krijemo. Njima je podjednako zanimljivo i kad vide i lutku i kako mi to radimo, kako mi to pokrećemo. Onda je bilo da je posljedne predstave devojčica prišla da želi da proba, jednostavno daj mi. I ja je dam i ona ovako uzme lutku i kaže, pa ne radi ti ovo. To je bilo jako slatko, a iskreno, tako da mora da oni shvate da smo to u stvari mi, da nema smisla da se sad mi tu nešto krijemo, sakrivamo, i bolje da ako žele to da nauče. Dakle, još jedna televizijska lutka, svaka, dakle, treba da ima težište, je li tako? Da, težište da može da priča. I ima ove dve... To je kombinacija. On je kombinacija. On može i da bude... Imam i dve neke lutke koje su baš za seriju. Sad trenutno nisu tu. Pokazala bi vam iz serije Ordinacija doktora Stopalića, Mačka i
lisica, ali sad one nisu tu, pa ne mogu da vam pokažem drugi put. Zeko, zagrli me. Divno. Dobro. E, da vidimo šta imamo dalje. Evo ovdje jedna slatka devojčica. Da, to je Marica. Evo nas. Kakva nam je ova lutka? Marica je to ono što sam vam pokazala ranije, kombinovana lutka. Dobro. Sa štapom, vođena iz glave, a može da se vodi iz glave ili ako je životinja, onda se stavi obično još jedan štap tu i onda ona može da, da hoda kao. A Ivica i Marica, pokaži njega, molim te, da. Oni se vode ovako iz glave i iz ruke. Znači, tvoja ruka ide... Aha, bravo, evo, držimo se za ruke. O, tako. Ivica i Marica. Pet. To. Da, oni su iz predstave koja nam je najdugovečnija, da kažem, Čarobna zelena šuma, ekološka bajka po tekstu Ruže Helać, nagrađivana, predivna jedna priča koja je stalno aktualna, gde deca pokušavaju da pronađu čarobnu metlu koja radi sama, da ne bi morala sve da radi mama. I onda nailaze na razne poteškoće. I imamo još medu. Jeste. Evo ga. I on ima samo u jednoj ruci čempurit. Dobro. Druga ruka mu je slobodna i on se vodi također iz glave, s tim da je i on govorni ginjol, da može da priča. I on je vrlo živahan, jedan medved koji odluči da beži. I deca i također obožavaju ovu predstavu Pobuna lutaka, koja je adaptacija predstave iz početka 20. veka, gde su deca isto imala neke probleme, to su bili drugačiji problemi nego sad, pa sam onda ja uradila adaptaciju sa čime se sadašnja deca susreću, sa čime se bore, a to je mobilni telefon i kako se što manje, kako da se što manje koristi, da se deca ne predaju previše tim virtualnim i stvarima, gde me je da on to primeti, da to nije dobro. Bravo. Da li deca koja pohađaju školu glume Teatrilo imaju i časove lutkarstva? Imaju. Imaju. Evo, to je nešto što odvaja Teatrilo od ostalih škola glume, gde se da, radi samo po tekstu, bez lutaka, da. A u ovom slučaju oni su bogatiji i za takvo znanje. Jeste, pogotovo kad su mali. Evo sad sa ovom najmlađom grupom radimo predstavu Zlatokosa, koja je isto opet adaptacija poznate bajke na temu isto ekologije. I onda sam im dala da sa lutkama koje su iz našeg repertoara prvo se oslobode, pa onda kad su oni dostigli taj nivo da su se oslobodili, tekst naučili, onda sam im samo uzela lutke. I sad vi, i oni su jedva dočekali, ali prosto su stekli tu sigurnost, jer lutka je za decu magična. I recimo kad imam jednu drugaricu, ona je psiholog, pa kad dođe, ja sam joj jednu lutku dala, kad dođe dete, neće da priča o svojim problemima, međutim, kaže, ja čim izvadim lutku, oni lutki sve ispričaju, mislim, tako je. I čak i to jednoj predstavi mi je, gde je to Pobuna lutaka, medved, jedna drugarica rekla, pa on sad sa svojim medvedom priča non stop. Valjda je s njim sve u redu, pa naravno, to je prosto nešto, neki deo detinjstva koji ne sme da im se uskrati. Oni moraju da imaju igre, jer kroz igru se uče i razvijaju. Ako im to uskratimo, mislim da mogu da budu nesagledive posljedice. Da možemo znači da kažemo da je Teatrilo lutkarsko pozorište? Pa recimo imamo i predstave koje su čisto glumačke, da kažem, ali uglavnom je kombinacija lutka glumac. To se najbolje pokazalo u komunikaciji sa decom, jer najbliže je svetu igre, a deca uče kroz igru i onda oni znaju da se mi to igramo, da je to pozorište i da kroz te naše predstave, kažem, uvek nešto bavimo se edukativnim teatrom i edukativnim pozorištem, gde kroz svaku predstavu obrađujemo neku temu koja je deci bliska i koja njih zanima. E sad, kažem, imamo preko 20 predstava, pa može da bira roditelj, bake, deke, gde će da ih dovedu na koju predstavu.
Da. Ružice, ti si sama ušla u ovu priču. Po vokaciji si glumica, glumac, lutkar. Animator. Animator, da. Sada već imaš ozbiljno pozorište, ozbiljnu organizaciju, svoje zaposlene, velik repertoar svakakvih sadržaja zanimljivih. Kako je tekla ta priča? Ja verujem da nije bilo lako sve ovo ni stvoriti, ni organizovati. Pa sad nije bilo lako, kažem, nijedan početak nije lak, mislim, to je normalno. Mi smo prvo bili kao putujuće pozorište, radila sam u drugim pozorišnim kućama, kao gostujući glumac, jeli, honorarac. Međutim, eto, tako se ispostavilo da smo ovaj prostor adaptirali. Ovo je nekad bila majstorska radionica gde su popravljali auta, ja se šalim, zezam se kako mi sad popravljamo decu. Jer prosto kroz pozorište deca postaju bolji ljudi, kao i odrasli. E onda, vremenom smo imali poteškoća, naravno, naiđe ovakva godina, onakva, ali mi prosto guramo, imamo svoj cilj, a to je ta, da što više dece mlađeg uzrasta, jer u zadnje vreme, mislim, bar je tako u Novom Sadu, u Beogradu je malo bolja situacija, ne postoje pozorišta na repertoaru, ne postoje u pozorištu za neku decu koja su do 6 godina. Možda jedna ili dve predstave i onda deca dođu na predstavu koja je za 6+, a nisu za to, ovaj, da kažem, pripremljeni i onda se šokiraju, onda dete neće da ide u pozorište. Ja sam to imala sa svojim sinom kad sam ga odvela na neki festival sa 2 godine gde su bili šamani, gde je bilo ultraljubičasto svetlo, gde se on prestravio, rekao: kući, dosta mi je pozorišta za ceo život. E, tako se desi kad vi odvedete dete na predstavu koja nije primerena njegovom uzrastu i dete se prestravi, naravno, iskoči neka veštica ili nešto što nije, ovaj, za taj uzrast. I zato smo mi, ovaj, napravili taj repertoar gde mogu nama dovedu bebe, bukvalno bebe. Bilo je da nam dovedu dete, pored njega noša. Jednostavno, odvikava se od pelena, pa sad i na predstavi možda se desi da mu se... I tako da, bukvalno, za sve uzraste dece, ali ajde da kažemo od 3. godine, da mogu da prate, ako ih jednom, dva put već su doveli, oni će 3., 4. put već znati šta je to pozorište i znati kako se ponašaju. Jer, nažalost, deci su ukinute predstave u vrtićima, to je pre bilo, a sad ne znam iz kog razloga nema, gde vaspitač vas pita. Gde vaspitač posle predstave razgovara sa detetom, slikaju. Naravno, tu negde još uvek ima, opet da kažem, u Beogradu, Inđija, mislim, ne znam, već svuda, ali ne znam zašto naša ustanova to je ukinula. I deca su samim tim uskraćena za jedno iskustvo koje je lepo, da ti u vrtiću kad si pogledaš nešto i vaspitačica te nauči da je to predstava, da su ljudi koji su glumci, da je to... Lutno, pa nekad su vaspitačice i pravile lutke i igračke. Da. Jeste, jeste. A sada one ne mogu da stignu, prosto ne mogu da postignu taj, ovaj, vaspitni rad i da se bave, mislim da je, da bi to trebalo da vrate. Slažem se, apsolutno. Ovde imate jako puno i lutaka i rekvizita i kostima. Kako to nabavljate? Ili postoji neko da vam to pravi? Ili evo, recimo, vidimo ove divne kandelabre ovde iza nas, pa drvo, ograde. Je li teško nabaviti rekvizite? Scenografiju. Da, i rekvizite i lutke. Imamo svoje kreatore, što se toga tiče, i svoje scenografe. Sad smo počeli saradnju i sa akademijom. Recimo, neke devojke koje su kod nas bile u školi glume, pa su sad porasle, pa za novogodišnju predstavu nam je pravila akademija scenografiju, gde se oni tamo... Imamo lepu saradnju sa akademijom. To je stvarno super, gde student kad već dođe vreme da treba da prikažu svoj rad i šta su naučili, mogu da dođu kod nas na edukaciju, gde oni mogu da prikažu to svoje, da vide u kom smeru ide i baš onako imamo lepu saradnju. Da li postoji nešto što bi ti volela da ostvariš pored svih ovih divnih, sjajnih sadržaja i da si planirala za naredni period? A da, recimo, do sada još nije bilo? Da.
Pa, kako da kažem, uvek ima nešto još šta bi voleli. Neka specijalna želja, možda posebna? Pa, volela bi da taj serijal koji smo započeli za vreme korone, da bude zaista, pošto imamo jedno 40 epizoda koje su napisane i urađene i čekaju svoje vreme, prosto žao mi je za decu koja nisu opet tu kod nas, u dijaspori su, a nemaju neke adekvatne sadržaje. Gledaju na YouTube-u razne neprimerene sadržaje ili nešto što ne razumeju ili što ne... Volela bi da to se uradi, da se uradi ta serija i da napravimo s tim onako već ima, kažem, urađen scenariju, ima urađene lutke, ima sve. Planirano je to, e sad vidjet ćemo da li će to biti i kako shvaćeno i prihvaćeno od, jel, ko već treba da finansira, ali o tom potom to bi volela. Znači, to je nešto što bi baš volela. Ono što znam da ću uraditi, kao i do sada, boriti se za svaku predstavu, da doživi svetlost dana, da bukvalno bude sad ove godine jedna, eventualno dve premijere. Prošle godine smo imali 4 i novogodišnja 5. Puno se radilo, bila je Evropska prestonica kulture, moralo se sve to postići, ali ove godine ćemo malo mirnijim tempom da nastavimo u starom našem maniru kvalitetne, dobre predstave, ali neće biti hiperprodukcija ove godine. Da, bili ste vredni prošle godine i imate pravo na zasluženi odmor. Da. Malo, bar manje nego što je bilo do sada. Da, jer da, vi radite stvarno punom parom, a ja želim puno uspeha i hvala što radite sve ovo i što si sve ovo organizovala i stvorila i priredila za našu decu. Hvala vama. Bila je ovo još jedna vrlo inspirativna epizoda Panonske muze. Nadam se da ste uživali. Ostanite uz naš program i posetite pozorište za decu Teatrilo.